Hoće ja što? Idem da kepujem cep, ako nekoga uzmem, bilo bi dobro. Daj Draganu, anti-air, ako Boga zna. Ne. Ja ću da ti dam. Neko od vas samo da ga uzmem, volim. Ajde, idemo sve. Idem da kepujem, da ga ne uzmem oni bare. Uraj, pa je ni malo brže to, shift drži. Pa si s nama, jes. Team setup. E, dobit ćeš ti sad tamo jedan... Op! O, za malo da si... Ajde, dođi kako su pokni, čuješ? Stiskaj F1. Gle! Ja, došli na mene. Kratos, dođi u Fox. To. I tu je Kitana. Kepuju C, nema niko od vas, nije Levi ništa, džužno antijeri. Pa idemo, čoveče boži. Boat i dva Levija Delta. Delta je ono baš... Baš, da kažemo, loše. Stiž na Alfa, ovaj... Boat. Delta Mosto je Levi. Ako je na Alfi tamo ljudi? Alfi ima bot i svi nas kida, nema montir, nema niš. Al bo, pa vidim nekoga dobro. Čipno Charlie. Ne znam gde je pobega, ali je otišao u kurac montir. Evo ga ovde, kod Eka, iza Eka. Ja sam spawn, a jebim ti kad ne sad. Na krovu imamo, bravo. Jel, ko ti je ova Kitana? Ajde, napadnemo dao Jon Pierre u Steel Jets. Jedan ubod, ali on mene skida pa. Češte, ne mogu. Ne čuje me Kratos, ima neku drugaricu Kitana se zove. Evo, pogodio sam ga jednom. Okej, čini muslugu nazad. Završi ga. Od 40 kill tamo ostao. Ubod. Disablovan, on je mrtav. Evo, zapušću ga ja sam. Morao sam belo. Gotov, izašao, završi ga. Vari. E, nemo mu dati da vari, sumpi. Odo na bravo. Pobjegao je nazad. Tamo je Kitana. Ovde imaju... Vijekom disablo. Pičku lijepe matere. Gotov, pukao on ti je. A mora neko od vas sad da ga uzme. To još možeš kuješ. Možete gdje sam ja češ? Kupimo C, pa da mi kampujemo svi na kraju, nemamo nijednu bazu, pa to je. Mnogo ih na B ima, to znači. Mnogo ih svude, ništa ne kemo. Sve na punji samo tako. On D ima, tada radim sad. Pičku lijepe materi mi dobri gači. Sad ćemo da uzeti, pogledam nešto, pogledam nešto. Ko je squad ide? Bate, ja sam do sada igrao na drugi server. Kad ju vrišti glavna nas? Molim. Zapovjedaj, govorite vam, urate ovo, zapovjedaj. Ne znam o čemu pričaš. Pričam o tome da si ti skvalo ide da trebaš da galamiš na nas, da zapovjedaš gdje i što da radim. Ide ti ja tako bolu psa. Ovo uzela on tier, pa kad prije? Da vidim na ništa. A u pičku lijepe matere, ko je vozio jet? Ko je bio tak jet? Ima jedan na Charlie. Nisam ja. Alfa, ja nispao most. Nema više. Evo se čast stavljamo. Ne. Evo ja sam ali. Ne.
kod ovaj u leđe, jebim. Kako se može tu spavnati, jebim vam se? Jaj, kako uspem uvek tako da se izjebim? A tugboat ide alfa, ljudi. Nije ovo je lipboat. Ne, a tugboat, Kratos. A ide i atak, jasno. Ide atak, a ja sam u vodi. Prilično dobio atak. Hoće još. Kako ga promaši? Nice. Bravo, opet da ćeš probati. Gde su Miko moji? Idem pješki. Miko, kako se zagledo? Kuk, ima jedan pešadirac. Jeste. Valter, što nisi skladu? E, dvojice Miko. Tri. Dovoj gde leži. Dragane. Molim. Imaš tamo levo od sebe. Kalp. Ima i svude, idem na alfu, brate. Treba pomoć. Dobro, Viciko skidao, bravo. Jel ima neko od vas LED i blizu alfu? Meni je bolnije, ja sam na alfu. Ajde ako možeš da ovi zidovi, samo mi skini ovi zidovi. Idem ja unutra. Da mogu da branim, ispucaj mi ovi zidovi. Gde, na šta? Da ako mogu da branim. Ako neko... Nemoj da rušiš, ja sam u zgradi, grada je krivo. Ide BTR na bravo, BTR na bravo. BTR? Joj BTR na bravo, BTR na bravo, joj Penny. Evo. Opuši me, da. Ne znam da li ovaj tim nešto radi, čini mi se slabo. Ne radi ništa. Kampu negdje. Gori na krovu, Charlie. Valter? Molim. Ti nisi na našoj strani? Jeste? Jesam, sa kratom sam. Pa što nismo svi isto u skladu? Pa pun je vaš squad, pa Valter teo da bude fin, pa došao sam. Joj, ovo meni mrdo. Penny, 233 ti je ovaj. Hvala. Pink. I nemam na koga se sponim što. Evo ovaj skače iz jeta, on tako stiže tako brzo ovde. Pa da. Pa. E, Vici, pridružujem vam se, bate, sad se spremite za... za bonus. Gdje se pridružuješ? Pa vama. Ko me oživa? Oj, pijed! Na krovu, Charlie. Ja bi uzal Little Bird, ali jebi ga, neće niko on tijer. Pa, ajde, ja ću on tijer. Hoći? Ču, ali nema Little... Ajde, ali moram Little Bird uzeti. A? Uzet ću ja Little Bear i on čistim krov na čari, nije problem, samo nemo ti da izgubiš šantijer. Neću sigurno. Ajde, zađi. Ajde, Vlado. Čekaj, loko ima. Evo ga, BTR ispod mosta tamo. O, neki 140 rank uzeo, ali ne znam. Ajde, Vlado. Ne, ako misliš da nije. Kamo te, Miko, ali budi tu desam, tako braniš stranu vode i ako neko naiđe, možda pogađaš. E, znate da mi zabagovao na BTR-u, onaj te... A ne, on su ni roke. Češ da zameniš? Neću. Imam attack bolt i rip bolt ide nalo. E, ja sam gotov pušio me dva. Dobro, to možeš lako sa on tier. Ajde, skoči. Jebim, jebim. CZ. On ubara, leži samo tamo. Jesi ubio tog drugog, jesi? Kad ću B, majko, B kad ću. A nije više ali ljuka ću. Jesam, naravno još. Nego... Ja, Little Bird, daj ću moj na čarlu. Evo, ja samo čekam da se spawnuje Little Bird. Vraćam se na bravo, kako je tamo? E, peder uzo! Dođi mi kondo, Montier, ajde. Ej. Dođi, dođi. Ej, stižemo. Dekaj. Manje više. Na B u rušenima, znači trojica leže. Barem su ležali. Če, čisto B izgleda. B, pao. Kako misliš pao? B imaš? Oj, zin! Ništa sam. Alo, ide ovo kod
Пиздец! Эм, да пизда. Ударай на Чарли, пешки. A uzo si li tog brda, dobro. A nisam ja, ovaj debil leti. Imaš levo, imaš levo, pridu. Ideal sam sad. Dvojica, jedan drži artiki, mogu trojica, skim tri inženjera. Jedan je još u brod, zatim dvojica mrtva, još jedan je stao u brod. Jeste ih pobili sve? Aj, pizdjet. Isus Christ. Eno ga, antijera. Gotov, little bird. Ali ima ih mnogo neko, moram ja se povući. To Dacho igra, kad tako dobro igra. Igra sa Dachom. Vari me kao profi. Meni treba repair. Pa, vice! A, nema mine, mine. Imam samo mine. Kažu moraš me zlaviti. Da li vi? Disable. Bić. Je li vi na 9%? Pa obalje. Ja isto najlazi iz lopi ovo. Kaže, ja sam me kurio, brate. Kaže, možeš mali puš ovako? Vantevi taj dol. Evo. Bolje. Ne, dobro, dobro, jebo top, dobro. Izašao. Na bravo su oni, znaš šta ih ima? Evo idem polako, uvijek. Brate, kako mi se... Brate, cijel dim krenu na bravo. Ebem, ti artiljeriju ti jebim. Oni skriju ruševinom i gledaj. Charlie, Charlie. Idemo ka Charlie. Opet bravo pada. Ja. Ja mislim da jedan ti. Ako dok se ne spona i drugi. U zgradi. Ajde ga, beži iza, beži iza, beži iza. Ja ga spotova. Ubio, ubio. On dalje. Idem da pušam ja echo sa desne strane. Snim BTR. Tako koliko je bilo. Odakle mi nišani broj? Ovo, a ovo je če. Opa, koje sreće. Jer je boat nabravo. Jer je boat nabravo, ja sam hajl. Gotovi su. U to gađa.
Nemam ovdje na charmi probleme, evo ti tako ne gađam. Gdje bi uzao... ...i pušta, ja se sponem da guznem prvi, no kako uspije... Evo ti ovdje, dođi. E, cepaj niko. Pa što? Cepaj, brate, što da mi cepaj. Lepo ti krenulo, 19.6, samo cepaj. Bazen, bazen. Bazen, smjer bazen. Kako kad sam ja u Antijeru, šta ti je? Niko možda? Pa nema, ovdje ima samo jedan. Oooo. Onda sam ubio Better Levi, ne znam. Nešto sam ubio. Če jebemo. Levi, lijevo od tebe. Naš LV, lijevo od njega, bile pišadije puno. Disablen LV. Destroyed. E ljudi, ja imam tek 4. Uuuu. Udri, čepa Rebza. Što je drnda ovde. Little bird is not charlie. Mađu cheater. Hvala pošten. Nego. Konačno neko da ne mrda. Dobro, brda kažu mrda. Mora beži od njega. Ovdje je najpametniji od radnje. Lalalalala. Ali kad ište ide ovako sa ovom artiljerijom. Ajde, potrebite malo u djecu ovdje. Gle, ukade mi LV-ku. Jel ti ukrao? Aj, mislim ti. Sad ću ići. Gle, na pelje. A? Da bi... Pobjeda je naša. Ej, ej. Turkovna, mi smo šamponi. Division upgrade, Division 2 accuracy, Srbija. Opa. E, brate, danas sam na Airsoft bio najprecizniji. Ja sam bio jedini koji uspeo da izroka 1000 kuglice. Bljat.